Danas je 6. septembar 2018. godine. Jezero Taložnik, ali malo druga lokacija. Na ovom delu Taložnika vidimo samo žabokrečinu i vidimo da voda nije hemijski zagađena. Ima malo pene, ali to su više u tragovima. Ali ovde vidimo žabokrečinu, to je sve ovo što se javlja na samoj površini vode, zeleni klobuci, evo je žabokrečina. I vidimo da pene nema, ovde je obala čista. Evo pogledajte kakva je voda, moja stopala se potpuno provide u vodi. Znači čista voda, vidimo da je ovde obala obrasla vegetacijom. To je ovo isto jezero sa cevima. Vidimo da pri pokretu se javlja pena, ali je nema u onoj koncentraciji u kojoj ima na onoj drugoj uvali. A sada ćemo proći tamo gde se nalazi zona pecanja, pa ćemo tamo da ispitamo i da vidimo kako izgleda voda tamo.